I pozdrav ljudi, dobrodošli na video. Kao što vidite po samome naslovu, ližem se s kreveta ovde. Uglavnom, kao što vidite, ništa nije posebno bilo u zadnje vrijeme, nego sam samo dobio 2 krune jutros. Tako da ljudi s koje gledao video znao je da sam u prošlom videu imao 2 krune, a sada imam 4 krune. Sve sam to omogućio radi pomoći ove ajkule. Plave, pa ajde da vidimo da li će biti još 1 kruna ili neće. Uglavnom, ako vam se ovaj video svidi, bacite like, sub. I to je to. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Eto. Baba sam ja. E, hvala. Ja sam postao bag, vidim ljudi. Oj. Ajde, majmune. Ajde, spuštaj se, majku ti. Tvoju. Okej. Okej, ljudi. Pa jes. Jes za tebe, GG, kaš ti preć. Jes za tebe, GG, kaš ti preć. Marš. Uglavnom, ljudi, da... Ajde, marš. Play. Uglavnom, ljudi, da. Ovo, ljudi, nije fair. Ja skočim i sve što je lik skočio prije mene sekundu, sad mene neće da odskoči. Ma jest. Ma jest. Uglavnom, ljudi, idemo na ovu mapu. Ja neću ovdje ići nikako. Hvala na putu. E, što ja znam. Ko se tuče, taj se voli narode Bosne i Hercegovine. Nemoj bit pičak. Zvaću te uzdičak. A kako oni skoče? Kako skoče? Meni nije jasno. Pa vidi, evo mene neće skoči. Kako skoče? Kako? Pa kako skaču? Kako ide double jump? Bog te ne ubio. Oni oskoče pola mape. Mrš! Oni oskoče pola mape, a ja samo jedan blok, a oni 10 blokova. Kako? Daj neku, valja map. Ovo sve jedno, ovo pobjediš, izgubiš, sve jedno. Da veš da ti ima special skin. A vidi ovo, neće mi skoči. Pa ajde, pomjeri to svoje sranje. Aj. Opa. Opa. A vidi ovo. Pa ajde. Majku ti tvoju. Ajde. Okej. Ne! Pa ajde, respawnaj se. Ne tražim ja tu glupave animacije kako se pada. Ajde. Nađeš da pređeš kad prođe čitava Bosna i Hercegovina. Ovo je kada Bosna i Hercegovina uđe u Evropsku uniju. Šanse da pređeš. Šanse da pređeš kada Bosna uđe u Evropsku uniju. I Lunato. Ajde, brate. Baba Roga došla mi ispoda pa me nadrogirala pa samo gubim. Nisam nikako prešao ni u finale. U polufinale uopšte nisam prešao. Aj. Ajkula, hoću da krunu mi donesiš. Pa šta ti je, jesi pijana? Ili si nadrogirana? Nešto od tog dvoje jesi. E sad, pitanje je pravo da li si pijana ili nadrogirana. Ja mislim da tebi treba izvesti alkotest pa da se vidi, znaš. Pa što ti nisi očigledno normalna. Da, vidim. Evo narod vidi i Bosne. Evo vidite. Što ja se fatam za demokratiju i ljudska prava? Što ja radim? Ne bi to ljudi, demokratija i ljudska prava.
Uglavnom, ne znam da li ću se kvalifikovati jer sam ja totalni baksuz koji se neće kvalifikovati. Mrš, mamu vam vašu. Leave, ajde, leave, ne zanima me što je runda over, ajde. Ovo dobro, ok, claim, marš, ne zaslužujete, kada nisam dobio krunu, ne zaslužujete. Samo ako dobijem krunu ću dobiti reklamu da gledam prihvatiti. Tako da ljudi, evo vidite, ajde malo brže tu mapu. Uglavnom da vam kažem, ljudi, na kojoj sam mapi dobio krunu na noj blog dash gdje se blokovi obaraju i da. I da onoj temple onaj gdje je ona Indija koneka šta je ono već. Strašni sud, znate da što mislim. Ako znate, znate, ajde. Bio sam uglavnom išao sad na strašni sud. Rekli su da moje baba treba na terapiju, drogiranja i tako. I ova ajkula treba, rekao doktora, treba i ova ajkula na drogiranje, da ide, ne je, nisu njoj sve ovce na broju i tako ljudi. Kao što ni meni nisu sve ovce na broju, jedino vama jesu ovce na broju, meni nisu ovce na broju, vidim. Čim padam na ovakvim glupostima, tako da ovce mi nisu sve da broju, ali znam jednu stvar, da ću prvi da završim, kvalifikovan sam prvi, tako da prvi put u ovom videu da se kvalifikujem, nekako, bože sačuvaj. Uglavnom, da, sad ću čutat, sad se smirem, ne znam ljudi, priroda je tamo oko mene, hidratacija, znate, oj. Karol. Dobro ime Karol, ako je to ime. Wa-a-e. Pam, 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 pam. Ajde, ajde, ajde. Ma startaj više. Što sam ja kriju? Jesi vam krijem, a? Ma. Ma ja, sam ti meni kriju za sve. Ja se spava dok se ova mapa izvrti. Ovo sam juče zabavila da bio krunu. Zazazomelik, ne češi se po uvu sada. Ajde, pa skači, majmune, retardirani. Ma sjajno. Ajde, majmune. Majmune. Gori ih, ja mislim, vidim petoro ili ja halciviram ljudi. A te, majmune, a šta okrećeš, majmune? Gorila. E, pa ovo nije gorila, ljudi, on je majmun, jej. Kogod kaže da je ovaj kula, nije upravo. Aha. GG, ljudi, haha. Uglavnom, ljudi, kvalifikovali smo se opet. Da ti ne skačeš jedi na drugu, brate, što ideš jednoj po drugoj? Što je da s ove prve na sredinu, sa sredine na zadnju? Zato što tako nikad neće. Pa, ne baš tako. To je tako dva bloka. Pa šta ideš tako? Neće se vam kvalifikovat nikad, ako ovak nastavi. Je, dobar je imao start, sada, ali opet ga krenu. 16 remaining, 16 najbolji u ovom timu među kojima sam ja. Nada, da li će ovo biti peta kruna? Ne, neće biti peta kruna ako ste očekivali deca. Ako bude blok dash, svašta je moguće. Malo ko pištolj kod kuće, ili puško, automat. Da mi da. Aje, pa ustaj. Ovo racistički nije normalno. Aj, pa majku ti tvoju, da ne psujem. E pa, ovdje kažu samo je najbitnić pravo. U čemu ja i uspijevam, aje, ustaj. Ma jest, a njih 50-oro što ih je već tamo ispredi, sad ja baš a ti 50-oro. Ma jest, ma jest, ma jest. Moraš, ej da gledam. Uglavnom ljudi, kao što vidite, barem smo nešto. Da. Otkud me 10 okena?
Ili sam i uzao već, ne znam. Uglavnom ljudi opita vama pa, koliko ti ja već. Da, odigraću još ovo, ako ne bude kruna, ne bude. A stvarno sam, ljudi, vidite, evo, ja vas ne lažem, dobio sam krune dvije, vidjeli ste. Premotajte u prošli video, pa ćete vidjeti u prošlome videu da sam imao dvije krune, ja mislim, a sada imam i... Zavljela rekao jednu krunu. Sad imam... Kako je kruna? Mama! Mama! Mama, koliko ja imam kruna? Pita djete mamu, a ona ne igra to uopšte. Aj. Opa. GG. Sad da ove gorile ne prave probleme. Okej, haha. Ja ulazim, baš iz stili to mjesta. Joj, Lafita. Ah. U ova ima pesnicu. Ak bude neka mapa sa Don't Fall ili nemoj pasti, on će ako ode, ako prođe, gotov smo. Može vas lagano oboriti. I onda prođe. Ako bude Lava Land, sam kažem, možemo lagano ga popušiti. Tako da, ovdje prošao da je demon Hla 33, molim te, nemoj da me diraš, nisam nikad dobio krunu, tako da, da. Zašto ste sad od mene pače siluje? Moja baba je išla u prodavnicu prije 5 sekundi i kupila mi je telefon iPhone 13 Pro Max. Moja baba je išla u prodavnicu prije 55 sekundi i kupila mi iPhone 13 Pro Max. A šta je iPhone 13 Pro Max? Ne piše se majmune Mosi. Ako si mislio Messi, napiši MES-S-I, jel? Ako, idemo ljudi za krunu. Tako sam nekoliko puta i dobio krunu, lagano. Dakle, da li će ovo biti kruna, sve zavisi od mape. Da li ste dobijem petu krunu? Dobio. Block dash. Ne. Jel prošao demon? Nije prošao demon, to je dobro. Ovdje sam dobio krunu, tako da bio bi zadovoljan da opet ne dobijem krunu, jer jednostavno, jel, ljudi, ajmo reći, biti pristrani, kako nekada. Aj. Aj. Šta je ovo, drift? Tokio drift, a? Oći ovo lasere vidim. Najbitnije je ovdje biti, tek. Opa, niko nije pao. Opa. Ovdje je dobro imati pesnicu. Bog me. A marš, a nije fair. Mrš! Nije fair. Uglavnom, ljub, pobjedio bi da nije bilo one šiljaka. Zato što se ono ima pro, tako da... Uglavnom, ljudi, to je to za ovaj video. Bacite like, subscribe i ovo nije bilo fair.